Ljudi, ne znam kako vi, jedva čekam svetsko prvenstvo u fudbalu. Opala! Kako je Stojke napravio sve to? Dobro, malo smo izgubili u ovim pripremnim, ali dobro je, bit će to. Na stranu što će naši da osvoje, znaš, nego što ćemo da se revanširamo Švajcarcima za onaj poraz u Rusiji. Jer se sećate, dvojica drže Mitrovića i ruše ga sudije u fazonu, baš sam nešto gledao na sad da vidim kad će kraj, nisam video. Pa zono bi i braća Matić svirali penala. Pa onda ono slavlje Šaćirije i Džake s onom ptičurinom, ako se sećate, treba da im vratimo. A sad na stranu njih dvojica i ostali Balkanci koji čine 90% tima švajcarskog. Ali ti Švajcarci su baš nekako bezveze narod, znaš. Njima je strategija za sve kroz istoriju bila neutralnost. Ne, drugi svetski rat, besni, Nemci ubijaju, streljaju, bombardaju svuda oko njih, oni su u fazonu, mi ne bismo da se mešamo, mi smo neutralni. Ko Pavlaka neutralna. Slobodno možete ostaviti opljačkane pare i umetnička dela kod nas, gospodine Gering, tako razmišljaju Švajcarci, samo kod nas ostavite. Pa kakav je to narod? Bukvalno, svi u Evropi su se ili suprotstavili ili pridružili Nemcima. Samo oni ništa. U Švajcarskoj, kad nekom je poziv na ulici, recimo nekoga udari infarkt, svi prolazi u fazonu, su izvini matori, ali mi ne bismo da se mešamo, što si krko masno, eto. Znaš, ko smo mi da stavimo između Boga i tebe? To su Švajcarci. Džaba im taj ogromni standard kad su takvi. Meni da ponude 10.000 evra mesečno, ja ne bih mogao tamo da živim. Mislim, otišao bi po to pa bi se vratio tu. Mislim, ne bih mogao, jer imam i zabranu ulaska, ne bi baš mogu ni da odem. Mislim, to je bez veze priča. Ta trava uopšte nije bila moja. Ali dobro, nebitno. Nije to poenta. Nego sve i da mogu da odem. Neću. Pa kakvi su to ljudi? Kad vidiš da se tuku, jedan vidno jači, jedan i vidno slabiji. Pa umešaj se. Makar na stranu tog jačeg. Nema veze, razbij tog malog. Mislim, ne znam. Samo nemoj da budeš neutralan, to je poenta. Pa onda njihov heroj, William Tell. Po čemu je on poznat? Šta? Po tome što je planinario i pogodio neku jabuku lukom i strelom. Moš mislit. Kakav junak. Pa kod nas svake subote na svadbi se skida jabuka. Nekada i više od toga, bude i pogoji gost. Nikome nije palo na pamet da mladoženju proglasi herojom, što je skinuo i tasta slučajno. Marko Kraljević, to je narodni junak. Marko Kraljević, pomlati 100 Turaka, pa pojede 3 kile pečenja. A William Tell, njihov je u fazonu, jeću samo jabuku ako može, hvala, imam gurušicu od mesa. Kako si ti junak? Sve u svemu, stvarno nikakva zemlja. Baš u skladu sa politikom. Nic smrde, nic mirišu. Što reče jedan moj drug kad je dobio koronu. Po čemu su oni poznati? Šta? Čokolada? Ma važi. Belgijanci 100 puta boju čokoladu imaju. Šiju vas u tome. Noževi? Ooo, imamo noževe. Okej, nisu loši. Ali Bugari su mnogo poznati po tome. Po noževima. U leđa. Znaš, satovi? Okej, ajde nekim bude. Po satovima važi, poznati ste. Mada šta će nam danas sat više? Kome treba sat? Imamo sve na mobilnim telefonima, ali o tome ćemo još jedan drugi put, spominjao sam nešto. Ne treba ti sad, šta ćeš Švajcarcima? Ne, meni se nikad nisu nešto sviđa, šta znam.
Nama u Srbiji se verovatno svašta može zameriti, od ekologije do ekonomije. Ali u jednoj stvari smo sigurno među najboljima na svetu. Koliko mi poštujemo i volimo svoje pokojnike, pa to stvarno nema nigde. Mada kad pogledaš to ima nekog smisla, jer mnogo je veći broj pokojnika u Srbiji nego nas živih. I mislim da su mnogo časnije stvari pokojnici uradili za vreme njihovog života nego mi sada za vreme svog. Mi živi smo se sveli na nešto 6 miliona ljudi i to ne mogu baš da tvrdim da su svi ljudi. Dobar deo samo ubitavo ovde nanosi štetu. Ali nisam to teo da kažem, nego... Znate ono, kad subotom pre podne sretite neku baku iz kraja, uprtila švercersku torbu, takozvanu onu krmaču, punu, jedva ide veća torba od nje, i pitate, mislim, ako treba da se pomogne, jes pijace bakanado? Ma jok, sine, idem na groblje, kaže, mom Žiki danas 10 godina. Eto, kaže, već prošlo. A u torbi? 3 reda pite sa sirom, red pite sa mesom, to je j***o poskupilo meso, samo red pite, pa red sitih kolača, pa torta, a sa strane drveni stočište na sklapanje i 2 flaše žestine. Žika već 10 godina nije živ, ali ga šećeri i holesterol i dalje muče. Sve zbog običaja što se donosi tamo. Mi stvarno imamo dosta tih pomena, godišnjica, zadušnica i maltene uvek se jede i pije. Koliko se kod nas pojede na groblju za jedan vikend? Ej, pa najveći svetski restorani plaču za tolikim prometom. A stalno se nešto nosi. Te odnesi klopu, te cveće, te šarano jaje. Pa jebote, pokojnik te više košta nego dok je bio živ. Malo je nezgodno što se toliko jede. Sretem druga, pre neki dan smo se videli još od pre korone, pitao mene, jeliš ti to malo, a stomačina malo se popravio. Mareko, jesam, ne pita ništa. Išao na 5 sahrana na zadušnice ove godine. Samo se krka, razumeš? E, a ovi ljudi što drže pogrebna preduzeća, mene zanima kako oni gledaju na smrt, ali privatno, znaš. Normalno, žao me kad neko umre. Neko blizak ili nekoga koga znaju, ali s druge strane, to ipak njima samo posao, znaš. Kao automehaničar, i oni imaju rodbinu i prijatelje, ali opet, nekako, lepo je kad se nekome pokvari auto, pa ti donese prijatelja, ti, ha, ha, druže moj, ja ću to da sredim, znaš. Kako ovi? Mislim, nisu oni krivi, neko to mora da popravi, znaš. Sad kad sam već uvoliko ušao u temu, ja tek sad na pravi način shvatam reči našeg predsednika, ono kad je rekao tužnim tonom, mala će nam biti groblja. Pa on je to mislio na zadušnice, znaš. A to je... Može, ajde, puštaj, da. A ja sam sve vreme mislio da je on na drugu nešto pomislio.